Novi singl Nemanja Nikolića nosi škakljivo ime Alkoholičar, ali je on zadovoljan kako pesma prolazi kod publike. Mislim da se dobro sluša i da ovaj, eto, za par dana imamo nekih pravih pregleda, nekih možda do 200.000. To je sasvim dovoljno. Pesma je onako vickasta. Nije nešto što ja volim da snimam, nešto što sam snimao ranije, ali eto, snimamo nešto što se ovaj dopada i publici. Mnogo je pevača koji su iskreno govorili o svom poroku i borbi sa alkoholizmom. Pa verovo ili ne, ovaj, ja inače ne pijem, a ljudi misle da ja pijem. Ja pijem samo sa povodom, ako se neka, čak kad odem recimo sa svojom suprugom negde na nekom veselju privatnom, ja pijem guste sokove, ja kažem daj uzim popijem neki alkohol. Ne mogu, ne prijem. Znači pijem kad moram da bi se adaptirao sa ljudima kojim pevam, jer su oni uglavnom pijani i sad ja jedini trezan da budem tu ne ide, ali u nekim granicama normale. Možda je razlog to što je većina uvidela da im to baš i ne koristi na najbolji način u karijeri. Kako su mislili da im treba opuštanje pred izlazak na scenu? Pa ne, nego jednostavno, mislim, ne bavim se sportom. Alkohol je prisutan u našim životima što se tiče ovog posla. Mi ne pevamo po bibliotekama i, ne znam, veterinarskim stanicama. Znači, pevamo klubovi, kafane, veselja gde se konzumira alkohol. Tako da nekada je neizbežno da popiješ alkohol. A što se tiče tog adaptiranja sa ljudima, zamislite sad 200 ljudi je u nekom lepom raspoloženju pod alkoholom i vi ste tu jedini trezan, a trebate da ispunjavate njihove želje, hirove i da se sa njima ono, komunikacija. Mi nekad popijemo da bi se malo opustili i da bi kao raspevali grlo. U stvari, alkohol je najveći neprijatelj što se tiče glasnih žica i duvanski dim koji ja sam hronični pušač, ali jednostavno, to je taj život od malena. To da se napijem onako muški. Koje pesme mogu njega da pogode, pa tada ne žali novac za svoje kolege muzičare? Ja sam neko ko se veseli uz neke tužne pesme. Znači, bukvalno ono, kad je brza pesma, ja nešto nisam spretan sa igranjem i nogama. Tako da ja sam tip koji se veseli uz tužnu pesmu. Da li se i njemu dešavalo da se sa nekog nastupa vrati bez honorara koji je potrošio na muziku? O, milion puta, milion puta. Skoro sam ovaj bio na jednom veselju i ovaj, došao sam kući praznih džepova. Bila je dobra muzika. Na šta najčešće i najviše troši novac, a da nije kafana? Pa ja imam dosta hobija, ovaj. Imam, ja sam i lovac i ribolovac. I volim, manija su mi cipele, tako da uglavnom trošim novac na te neke moje hobije koje imam. A to su skupi sportovi, da se razumemo, i lovi ribu. Kako da joj kažem da mi više nije stalo? Aktuelna tema u medijima je i dalje Karleušin odnos prema lovcima i to da je nedavno javno prozvala neke ljude sa estrade. Pa to je tema koja ne može da se ispriča brzo. Ja izuzetno volim životinje, živim sa psom koji smatramo ga članom porodice, mi spavamo zajedno. On se zove Hugo, Bišon je u pitanju, ima 4 godine i celog života čuvam životinje. Imam i odgivačnicu pasa u Nišu i tako dalje, moja porodica se bavi time. I čuvali smo razne neke životinje, od divljih životinja do onih egzotičnih i tako dalje. Znači, od kad znam za sebe, ja volim životinje. Lov je nešto sasvim drugo. Šta god da ja vama sada kažem, neko će to protumačiti jer je to dvosmisleno. Prvo, čovjek ne bi preživio da nije bilo lova. Druga stvar, lovci brinu o životinjama do onog trenutka kad životinja mora da se odstreli da bi se zaštitile druge životinje. To jednostavno neki ljudi ne razumeju. Recimo, pogodila me mnogo priča, ne ovo za Topalka, pogodila me priča za glumca Vuka Kostića, koji se slikao sa svojim trofejem, bio je srndać u pitanju sa velikim rogovima. U stvari, problem je u tim velikim rogovima. Jer on ima trofejnu veličinu kada mora da se ostreli, jer on pravi štetu drugim životinjama u lovištu. I onda dole komentar, vidi ga, pačenik, mučenik, nabijali ga na lomači, palili ga, žarili ga, njegov borac kaže, ubio srnu. Koja srna, nije to, on je ubio srnu, čovjek ubio srndača koji je za odstrel. Znači, ti lovci čuvaju te životinje da bi jednog dana morali da ga odstrele,
da bi zaštitili sve ostale životinje. Ne volim me baš ni malo, kako ja da...